Muzika je njegov život. Kao tineđer osnovao je bend i od tada istinski uživa u tome i za to živi. Evo koga smo zvali u goste. Rođen je 1973. u Beogradu. Kao tineđer osnovao je bend Libertes, a sa 19 godina postaje član New grupe, sa kojom je objavio 3 albuma. 2004. izdaje svoj solo album Vidiš li ti što i ja. Svirao je, aranžirao i producirao brojne albume i sarađivao sa gotovo svim domaćim muzičarima. 2008. otvara Centar za muzičko obrazovanje, Kulturno sklonište, a 2014. godine osniva grupu Rakija, sa kojom izdaje 3 singla za pesme Pokreni se, Let i Život me nosi. On je Petar Jelić. Izvali smo Petra zato što je on zajedno sa svojim kolegama se priključio apelu za pomoć u lečenju Nikole Stanišića koji boluje od leukemije. Budući li su uvek vredni kada treba da se organizuju? Pokazali su se zaista uvek kao ljudi kada treba da se nekome pomogne. Dobro jutro, dobrodošao. Kako si, što radiš? Dobro jutro, bolje našao. Bravo. E, šta ste si mislili sada? Kako pomoći Nikole? Pa Nikola Stanišić je učenik kulturnog skloništa koji je, nažalost, eto, oboleo od akutne limfoblastne leukemije. Posle par tretmana kod nas u našoj zemlji shvatilo se da mora da se potraži pomoć u inostranstvu. One su trenutno od 2. oktobra na Malterza klinici u Flensburgu i, kako da kažem, neću da pomenjem cifre ovde, jer je neumesno, za jutarnje časove su ogromne, ali je strahovit novac u pitanju. Ali reci, koliko to novca kako bi shvatili ljudi da dođu na koncert, da pomognu? Pa 260.000 eura košta lečenje 2 meseca. Oni sigurno moraju da ostanu. 2 meseca 260.000. Tako je, tako da su to. Šta mi u stvari želimo da uradimo? Onog trenutka kad smo shvatili o čemu se radi, u kom su problemu ljudi, jednostavno rešili smo da organizujemo koncert. Ne samo da bi za to veče uspeli da prikupimo određena sredstva, će to biti sredstva koje ćemo mi uspeti da prikupimo i to je to. Međutim, da svim ovim medijskim gostovanjima upoznamo što veći broj ljudi u odnosu na situaciju i da možda sa nekom porukom u okviru Budi human, humanitarne organizacije koja može da se pošalje sa tekstom 366 na broj 3030. Ja mislim da ta poruka... Izgovori još jednom, molim te. 366, tekst 366, dobro, na poruku 3030. Poruka je 200 dinara u vrednosti. Mislim da nije mnogo ako svako na neki način poželi i u mogućnosti je da pomogne. To sve na kraju može da rezultira da jedan život bude mnogo lepši, a i mnogo života oko njega. Da. Zakazali ste koncert za 14. decembar? Jeste. 14. decembar, četvrtak, Studio M, poznata sala u Novom Sadu. Početak će biti u 20 časova. Odazvalo se veliki broj mojih kolega, između ostalog U grupa, Neverne bebe, Dado Topić, Generacija 5, Neša Galija, Dragoljub Đuričić i tako dalje. Biće polaznici kulturnog skloništa, bit će čak pesama gde će zajedno pevati, recimo Neša Galija će svirati sa učenicima, Dado Topić će i pevati, svirati sa učenicima, U grupa će svirati sa najmlađima jednu pesmu. Mislim, pretpostavlja se, odnosno zna se da je to Čuda šuma. Da, da, da. Tako da, u svakom slučaju, bit će to jedno lepo veče, provest ćemo jedno lepo veče, uspet ćemo da napravimo jednu lepu i jako potrebnu stvar i raširit ćemo misao o tome da ima ljudi mnogo kojima treba pomoć i da uvek ako možemo da pomognemo da je to možda nešto i najlepše što za sebe možemo da uradimo. Da li si primetio da ostale branše, nekako ostale naše aktivnosti nisu ljudi toliko humani kao što ste to vi, muzičari? Bez obzira kojom muzikom se bave, koliko imaju godina, zašto je to tako? Nisam baš siguran, možda da je tako, jednostavno naš posao je možda najviše javni. Pa onda na neki način imamo dobru komunikaciju sa medijima i jednostavno ako mi uradimo nešto možemo da povučemo veliki broj ljudi zato što ima odjeka među ljudima. Ja moram da priznam da kome god sam se obratio recimo za konkretno ovu akciju, da su svi odmah prihvatili da li su to određene firme. Onda si među retkima, jer upravo smo imali dosta gosti koji kažu da imaju velikih problema. Oni kada odu u neku kompaniju kažu da im treba dosta vremena da samo pređu sa sekretarice na direktora, pa tek kada izlože svoj plan i tako dalje. Ono što je moja logika je da idem kod, uglavnom da se javljam ljudima koje lično poznajem,
A druga stvar je da nikad ne tražim neke nerazumne stvari, nego su to neke stvari koje znam da ta firma ili ti ljudi mogu onako prilično neosetno da ispune i da će im to biti zadovoljstvo, a da ih neće previše opteretiti. A onda se često desi da ljudi ponude u stvari i malo više od toga što je na neki način zamoljeno. Tako da se uvek lepo ispostavi. Daj Bože da ovako kako mi radimo da to bude, da to postane standard svuda, da bi, opet kažem, humanitarni posao diže tebe samog u okviru svoje neke lične samosvesti. Tako da pomagajte ljudi kako god možete. Da. Često govoriš o tome da je muzika tvoj život, da uživaš u poslu koji te nekako potpuno ceo obuzeo. Koja je tvoja poruka ljudima koji razmišljaju što da rade, čime da se bave, kako će živjeti možda od nekog posla? Da li sve to treba gledati kroz novac ili je život i suviše kratak i ne treba ga potrošiti na nešto što ti se ne dopadi? Kaže stara japanska poslovica, izaberi ono da se baviš onim što voliš i ceo život nećeš raditi ništa. Zapravo jedini savjet koji ja mogu da dam je da ljudi stvarno probaju da proniknu u sebe i da shvate šta je to što njih čini, s čime žele da se igraju zapravo. Onog trenutka kad pronađeš nešto čime ti želiš da se igraš, to od hobija pretvoriš u posao, tog trenutka ti stvarno veliki deo života se igraš i uživaš u tome. Naravno da svaki deo posla ima određene segmente koje više i koje manje voliš, ali to je život, to je realan život i kada to je normalno da prihvatiš. Kada si ti to shvatio? Da li se to zna već u 5. godini ili nije kasno ili u 15. ili 20. To je sve odokativno. Znamo i sami od čovjeka da čovjek. Ja sam imao tu veliku sreću da od kad znam za sebe, bilo kom ja mislim od kad svesno se sećam svog života, ja sam znao čime ću se baviti. Prošlo je tu mnogo sportova, prošlo je tu mnogo svega što sam ja u životu radio, ali sam znao da će muzika biti moj život i probao sam da se bavim i drugim stvarima. Stalno sam gledao na sat kad ću završiti. I shvatio sam onda kad imaš tu sreću da te nešto strastveno obuzme celog u životu, da je životni greh time se ne baviti. Jer u stvari ne ispunjavaš ono što ti je priroda dala. Da. A šta ćeš nam ti dati još kada je muzika u pitanju? Kakav ti je plan za sljedeću godinu? Imamo mnogo planova. U grupa ima lepe planove. Imamo plan prvo što se već neko vreme snima dokumentarni film o U grupi koji nemamo tačan datum kad će biti završen. Ja mislim da ćemo to negde uklopiti da bude sa 50 godina U grupe. To je za 2 godine, odnosno za 3 godine. Za 2 godine ulazimo u tu slavinišku godinu. Imamo želju da pravimo lepe, čak da napravimo jedan koncert sa gudačima i akustičnim instrumentima. Imamo želju da uradimo novi album. Ja sa Saškom svojom imam ceo spreman album, nažalost nemamo vremena nikako da odemo i da ga spremimo, samo gitara i vokal i violončelo i to je nešto predivno što nam je samo tako izašlo u onako svakodnevnom životu, nismo nešto planirali, niti planiramo. I Rakila ima skoro gotov idejno ceo album, ali opet kažem, trenutno je problem sa vremenom, kulturno sklonište, kao sad ove godine ćemo slaviti 10 godina postojanja, stvarno imamo onako jedan jako lepu deceniju iza sebe, ali odlači dosta vremena. U grupa takođe, beba u kući takođe i tako da. Svi trebali smo ovaj, da. Puno ti hvala što si gostovao u programu i sve najbolje u sledećoj godini. Spot za pesmu Život me nosi vidjet ćemo na samom kraju ove emisije. Selo koje se zove Alvine nalazi se u istočnom delu Nemačke. Prodato je na aukciji za 140.000 evra. Selo nema prodavnicu, a jedina autobuska linija u bližem okruženju prolazi pored naselja i ne zaustavlja se.